treba sad svima, da ne znam, ja sam svima. Kako si nagovorila mamu da dođe? Morali su joj platili dobre pare. Šta radite? Ništa, evo, još sveti mi se dobro. Te boli ovo? A boli me. Gdje si kraljice moja? Što si se zbunila, ljubičice? Jeli? Ajde, spusti dole, te boli. Nema veze, neću. Gdje ti kako ste? Ti je otaklo. Otaklo. A piješ nešto kad ti je boli? Pa pijem, ne ulite. A, nisi očekivao da će da uđe? Kad su neđe ljudi, da te nema, iznervira se. Vidjela sam. I odmah su svi kao, što se nisi snimila? Gdje si ti, budajiću, moja mala? Jel? Jel, budavica, hoćeš da mi kažeš nešto? Hoćeš da mi kažeš nešto? Matkica? Hoćeš da mi kažeš? Hoćeš da mi kažeš nešto? Paš ćeš, nema. Šta je na ovo? Pa nema ništa, sve ko stano. Pozdravili su te mama i tata, to ti kažem. Zabrinuli su se, svi smo se ono, otkinuli ono noć. Pa vidjeli, ali dobro su. Pa da, kad se penješ, brate, po stolu, čovjek od 2.5 metra. Rekli su mi da manje psuješ. Tata tvoj je rekao, znaš već, ma, brate, smanji. Pa ja pao što sam bio pijan. Dobro, gledala sam ja sve, znam sve. Kontrolirala se totalno. Tetka te pozdravila puno, sve super. Samo su mi svi rekli, ono, prestani psuješ, ne molim te da se kuneš, ono, toliko. A da, to ne mogu više da objašnjavam. Znači, nemoj, molim te samo to da radiš, što sam ti rekla milion puta, ono, znači, ma, samo to ne radiš. Ma, to sam jednom radio, neću više, molim te. Ne padam. Znači, ni u krunu, ni u koga, bolite uvo, šta god daje, znači, samo nemoj to da radiš, znači, to je najodvratnije. Samo kako je, šta je. Najodvratnije, dobro. Napravi se od okomarca. Dobro, ne opreći se, okej, sve kulo. Šta radite još, kako ste? Dobro smo, ništa. Malo smo kod mame, malo smo u stanu. Ovim se ću. Šta je tamo stepenica? Pa dovoljno je zatvoreno bilo. Ovaj bio, sa Borisom su Petrovićem došli sve. On ti poslao ovaj buks. Šta rade on? Otkud je on i oni šta? Pa ne dobio otkaz, pa smo se čuli. Znaš, rekao je Janju da ću da dobijem otkaz. I onda sam ih ja iscimao to za ovu poruku, video, pošto nisam htjela da se snijem, rekao bolje mi je njih da iscijam. Dobro. I onda Karolić kao, de ću, šta ću, rekao, ono, samo za njega, ono, kao ortaci i to. I onda on prihvatio i onda sam ih pokupila sve i u stanu i to tamo. I mene su molila, nisam htjela. A zato što sam znala da će dođe molim. Javili su već bili u Daviću. Mačkice! Ti, budaj, otkad nismo bili zajedno, sjećaš? Da. Tata,